došlo je do promene klime. Nemamo više toliku količinu padavina kao što smo imali. Pšenica se prvo nije dovoljno izbokorila, ostala je niska I samim tim to će odmah uticati da pravimo manje hleba, manje pita, manje ostalog peciva. Ja sam danas pravila slanu pitu sa sirom, za čiju pripremu koristim brašno, so I vodu. Da bi pita bila što finija I tanja, za njenu pravljanje potrebno je brašno vrhunskog kvaliteta. Banatka daje visok kvalitet brašna I pita kad se pravi od nje, testo je puno finije I lepše I ne puca prilikom razvlačenja. Umešeno testo podelim na nekoliko juvkica koje se razvijaju oklagijom, mažu mašću. Učešćem u FAO projektu dobili smo šansu da ponovo sejemo staru sortu pšenice Banatku. Pitu me je naučila da pravi moja mama koja je bila maher za te stvari. Tu je ona ljubav prenela na mene. Ja sam zavolela da pravim I pite I sve vrste kolača. I nastavila sam I tu tradiciju na moju decu I moja deca vole isto da prave sve od brašna.